Pozdrav ljudi, da te pitam. Pozdrav ljudi, Radin & Ronin podcast, 70 i neka epizoda. Pre nego što vam predstavim moje današnje goste, moram da spomenem kreatin, koji nas je, nije u stvari kreatin, kregatin se zove, proizvod, ali je na bazi kreatina, oni nas podržavaju, sve o tom proizvodu naći ćete u opisu ovog videa, za popust od 15% upišete promo kod Radin Ronin. Miša nam danas nije na svom levom krilu, opravdano je odsutan, ali možda nećete ni primetiti njegovo odsustvo, pošto imamo dve zaista prelepe gošće i jednog prelepog gosta, Šatro. Šatro? Milana Strongmana, a nije ga verovatno posebno važno i predstavljati, verovatno ga mnogi znate. On je čovek koji je izuzetno popularan na YouTube-u, čovek koji je napravio jednu fenomenalnu aplikaciju Kako smršati. Čovek koji je dugo živo u Americi i ima fantastične priče odande. Njegovo formalno obrazovanje ćemo dotaći malo kasnije. Svašta nešto je završio. Pored njega, Nikea Vučetić, novinarka, piše za Novosadski reporter, a ima i svoj portal koji se zove Jezičara i obavezno bacite pogledi na to, ali kad je čujete u ovoj emisiji, verovatno ćete to učiniti. Na Mišinom mestu danas sedi za mene najlepša žena na svetu, najdivnija žena na svetu, najpametnija žena na svetu, žena koju jednostavno obožavam. Nije tu zbog toga, nego je sa nama zato što se uklapa odlično ovu priču. Ovo je njena knjiga koja se zove Buđenje boginje. Njeno ime je Goga Balaban i ja je volim svim srcem celim, samo da znate. Kako najem. Kad je Milan došao i sad ovako kako je sve ovo ispalo bez Miše sa ove dve divne dame, odlučio sam da ovu emisiju nazovem Milan Strongman u paklu ženske energije. Zezam se, Mičke. Milane, kako se osjećaš? Volim te, reci mi sad u ovoj konstelaciji, pored ove dve divne dame. Pa tek se znojim, malo kasnije ću da se osjećam. Evo ga naš Mičke. Milan je sinoć pretio testosteronima, pošto smo bili na jednoj premijeri filma, pa smo se sreli i on je pretio kako će biti danas puno testosterona, ali se to ne osjeća u vazduhu. Muška emisija, hvala. U principu, Radin & Ronin podcast većinski zaista gledaju muškarci i nadam se da će im ovo biti interesantno. Nadam se da ćemo sad sa ovakvom konstelacijom možda privući i malo više ženskih gledateljki. Pa da, lepe žene uvek privuku žene. Uvek privučemo muškarce lepim ženama. Pa nije ta, ne. Kada imaš u šanku lepu curu, radi kao šankirica, naređa se 10 muškaraca i niko. Kad staviš dva lepa momka, 15 lepih devojaka, 60 momaka. Tačno. E, to je matematika. To je ta matematika. Znači, kad bismo imali eventualno nekog lepog muškarca u studiju... Znači, trebao si da dovedeš dvojicu lepih momaka. Tako, kad bismo eventualno imali dva lepa momka u studiju, imali bismo žensku publiku. Dobro, ja sam imao već nekoliko lepih momaka, pored Miše i mene, koji smo isto prelepi. Po sobstvenom priznanju. Da, po sobstvenom. Ja ne priznajem. Da. Evo ja priznajem da je on lep. Evo moja gogica mene brani, napokon. Ušao sam u ovu mafiju novosadsku. Evo pričamo iznutra ili spolja, gde je lep? Zakon je jasan, kako unutra, tako spolja. Da. Ajde da krenemo sad sa ovim što nisam znao tačno da navedem. To je tvoje formalno obrazovanje za koje ljudi možda, oni koji te prate, i ne znaju. Svi znaju te tvoje priče kako si radio po diskotekama, po svakojakim čudima u Americi. Kako si bio vrhunski sportista u takmičenju powerlifting, kako si dizao preko 400 kila na raznoraznim, odnosno u te tri glavne discipline, čučanj, mrtvo dizanje i... Šta beše treće u tome? Nije ni bitno. Bitno je šta si stvarno završio, jer to ljudi, ja mislim, da ni ne zna. Prvo, nas dvojice smo se upoznali u Beču, kad smo snimali njegov podcast, pa smo se nakon toga združili. I ja sam rekao da ne gostujem na televizijama i prestao sam da snimam film. Juče sam imao premijeru svog posljednjeg filma, pa me pitala
uvažena novinarka koja je bila prisutna na premijeri, kao, a zašto ideš kod njega? Pa to je bratstvo. Znaš, mi nismo možda svaki dan u druženju, pa, ali odabereš tako neko ko ti odgovara i, mislim, to se samo odabere. A pošto vidim da si se spremio, ubio si ga, pa ja malo da preuzmem to da pričam. Završio sam osnovnu školu, znam ćirilicu, latinicu. Nakon toga sam sa svim tim diplomama iz matematike i fizike prešao u srednju. Ja sam imao 7 matematika, onda sam završio elektronski fakultet, upisao sam se na vrhu liste sa maksimalnim brojem poena, što je jako teško. A na fakultetu sam dobio nagradu za programiranje, programirao sam na Assembleru i u Pascalu i u Fortranu, dok sam bio na porodinskom, jer sam se zaposlio posle završenog fakulteta promptno. Na prvi oglas sam uveo zapošljenje. Tadašnja supruga nije zatvarala privatni biznis dok je bila trudna, pa ja uzmem porodinsko. Tom prilikom magistriram na elektronici, upišem fiziku, dobacim jako daleko. Kucao sam na vrata 4. godine i da bi to bilo lepo šareno, dam sve ispite na doktorskim studijama na DIF-u i sad spremam da pišem doktorat, sad će da me rastrgnu od zajebancije, istražujem kako utiču koje vežbe na razvoj jednog mišića koje žene vole, koji se zove gluteus. I ima neke patente koje sam, 9 sprava sam napravio, 4 patenta, 2 sam prodao nekim Poljacima i tako je. To je ništa specijalno. Ništa specijalno, boga mi. Vrlo... Gurao sam bench preko 340 kila, čučim preko 460. Mislim, sve je bozo limunada, ništa spec. Ok, znači čovjek te može nazvati, naravno, uspešnim čovjekom. Reci mi, šta je zapravo ključ tvojeg uspeha? Jesi ti uporan, jer to glavna... Ja nisam uporan, ja nemam dugme za odustajanje. Znači, ima ljudi koji java, znači, drži, kao sad ću da odustanem. Me je to nepoznato. Mislim, nikad nisam... Čekam da se probram predomisljenja, ne ja. Manje više. Da, Nikeja, juče kad smo se čuli telefonom i kad sam ti rekao da je ideja da budeš gošća sa Milanom Strongmanom u našem podcastu, kakve su bile tvoje prve onako misli pre nego što si pristala? Koliko znaš o Milanu, kako ga posmatraš? Pa, bit ću iskrena, kao i uvek nisam imala dobru reakciju, priznajem. Nažalost, bila sam sklona predrasudama, što, evo, priznajem, nije dobro, s obzirom na to da sam i sama žrtva predrasuda. A nisam se obradovala naročito zato što ste vi meni običali da će pored mene sedeti Nestorović, kojeg ja obožavam. Ubrio sam se. Evo, obećavam ti. Evo, obećavam ti kad doktor Nestorović bude... Bude gost u našem podcastu, što će biti vrlo, vrlo brzo. E, drago. Bićeš, naravno, i tada gošća. Pozovi me, hvala ti, eto, ispuni mi želju. Dakle, nadala sam se Nestoroviću, tako da je prirodno da je Milan bio jedno veliko razočarenje. Umem ja. Ni kriv, ni dužan. Neko stane na ovome. A razočarala sam se unapred zato što jedne godine nije ispao profesionalac. Tačnije, pošto ja pamtim detalje, 9. augusta 2018. godine sam u Zaliz dnevnik, čuveni novosadski dnevnik, poslala pitanja na koja nikada nije odgovorio, a pre toga je pristao da radi intervju. Ja sam smatrala da je on kompetentan da se nađe u jednom dnevniku koji postoji 150 godina i on je na to pristao. I ja sam istraživala njegovu biografiju, bavila se njime kako bih postavila pitanja koja treba da postavim, nikada nije odgovorio. Možete kolegi jednu lopatu da se otrpamo do nešto, sam zatrpan za petove, ono volku. Baca lopaticu i... Tako da kada si mi rekao da je on gost... Baca lopaticu i ono metlicu. Mislim, šta da sedim pokraj čoveka koji nije bio u stanju da mi odgovori na mojih 30 bezazlenih pitanja. Hoćeš da ustaneš ono šta? O ne, odustani ti što ja da odustane. Ne, da ustaneš, da ne sediš, nego da stojiš. Možda kažeš šta da sedim pored čoveka. Pa šta ti kažeš? Ne, nisu niške fora nego. Ali mi je drago što sedim sa ove strane, zato što je rekao da pametni sede ovde, a glupi ovde. Tako mi je drago da nas dvije sedimo sa ove strane. Ja sam, mislim, sklon sam izvinjavanju i sklon sam da nerviram razne ljude. Ponekad su ti ljudi žene. Verovatno sam, promaklo mi da odgovorim. Ali nisi mi iznervirao? Otvorio sam, verovatno, pretpostavljam. Da budem iskren, možda su bili tupove pitanje, pa sam samo prećutao.
Nisu bila dupova pitanja, sigurno zato što ja... Ne, se nepristojno kažem, osjećam da sam te nervirao tada i sada i ja jednostavno, to je moje radno okruženje. Moj čal je nervirao razne žene, moja pokojna majka je na samrti, bukvalno 4 dana pred smrt terala mog sina Jovana da ga odvede da se iskenje ovom čoveku na grob. Do smrti je nervirao, pošto čal umro prvi, to sam prvi put kažem. I sve bivše žene, znaš ono, da ga ne vide. A kako vam je to potreba da nervirate žene? Ne, ja nemam nikakvu potrebu. A to ide samo od sebe? Ne. Prosto ste u toj energiji da nervirate ljude, šta? Ne postoji jedinstvena razlika na bilo koju pojavu i dešavanje. Ljudi biraju svoju reakciju. Znači, to što se neko nervira, prvo šta znači nervoza? Kakve su moje obaveze kad je neko ljud? Šta znači neko ljud? Ja to, ono, jednostavno nisam odgovorio na mail i to je to. E sad, možda pravimo filozofiju. I hvala što si pitao u prvom pitanju, da krene emisija. Nema tu filozofije, stvari jednostavno, vi ste ispali neprofesionalac i to je to. Ja sam se stvarno potrudila da od 30 pitanja bar 7 bude zanimljivih, ali vi se niste udostojili ni jednog da mi odgovorite. Ali dobro, nećemo sad da zapošaljete emisiju na tome. Ovako je uvedena diktatura kralja Aleksandra, kada je Puniša Račić rekao, kad su Hrvati u Skupštini rekli dokle vi treba da se izvinjavamo Srbima što su prolevali krv, Puniša Račić ustao i pucao na Hrvate, mislim, jer su Hrvati definitivno razapeli tu SHS posle Prvog svetskog rata i sad, ali stalno su nabijali na nos, mi smo krvarili, ja rekao, aman, ne može nešto platimo za to, ne može, i onda čovjek izvadi Puniša Račić pucao i onda je Aleksandar uvod diktaturu. Mislim, izvinio sam se sinoć, izvinio sam se danas. Dovoljno, prihvaćeno. Da izađemo iz ovoga. Iz paklenog kruga. Izaćemo na taj način, zato što si ti počela tvoje izlaganje tako što si rekla da si imala određene predrasude, to znači da ih više nemaš od sinoć, ali okej. Sad ima neodređene, imala je određene. Da, da. Ali si rekla da si i sama žrtva predrasuda. Kakvih si ti predrasuda žrtva? Sad kad bih to objašnjavala, ispalo bi da sam... Da, naravno. Da sam narcis. Pa eto, recimo to, da sam... Imam malo višak muških hormona. Ne moguće. Pa da... Mi se muškarci plaše. Plaše se mog jezika, plaše se pojave, plaše se energije, plaše se izgleda. Predrasude da ako je žena... lepa, da oterana, drži do sebe, da ona nema šta da kaže. Predrasude da njoj sve tako lako ide u životu i tako dalje i tako dalje. Goga, ti si neko ko se između ostalog u svojoj knjizi, u svojim predavanjima baviš i arhetipskim ponašanjima žena. Arhetipskim ponašanjima ili uopšte arhetipovima žena. Kako vidiš Nikeju sad ovako? Malo se znate nešto iz grada, površno. U koji arhetipi ti nju? Mi smo zapravo svi arhetipi u jednoj ženi postoje, samo je pitanje koji dominira i u kojoj oblasti života. Tako da Nikeja sad u ovom momentu jeste u arhetipu jedne, onako, Atine, pametne, lepe, žene sa vrlo jasnim granicama, neko ko je u umu, ko je racionalan, ko zna puno i tako dalje, inteligentna, osjeća se ta njena energija, ali ja znam da ona ima i svoje druge arhetipove, da je ona verovatno jako nežna žena i sad ne znam da li je majka ili tako dalje, sad ljubavnica, sigurna sam. Samo tetka. Eto, u svakom slučaju ima tu još puno slojeva, nismo mi samo jedan arhetip. Mi hoćemo ili možemo da se predstavimo nekom u jednom izdanju, ali to ne znači da smo mi žene to. Jeste Atina malo ratoborna i to je jako lep arhetip naš, ali suština ženske energije nije u borbi. Atina uglavnom pokazuje granice. Mi nikad ne bismo bile ni neljubazne, ni arogantne da nemamo ono što se kaže napade. I onda neke žene, nažalost, ne znaju da pokažu granice, njih pregaze, ono, nemaju ogradu, neke žene postave betonsku ogradu i ne znači ne, znaju da, kažem, pokažu dokle može i kako može i to je okej. Nažalost, razvile smo tu taj arhetip dosta dobro u ovakvom društvu. Nemam ništa protiv
muškaraca, znači uopšte ženska energija nema veze s borbom. Mislim da idemo i da bi trebalo da idemo ka tom ujedinjenju i balansu, ali jesmo morale da razvijemo te borbene veštine da bi preživele. Možda je bitno reći da zapravo ti u tvojoj knjizi ne forsiraš da te ljudi ne shvate pogrešno sad koji nas gledaju. To da. Nije neka feministička ne, priča. Ne, nema tako, da se naježe ljudi odmah na mene. Nego u kom pravcu zapravo to ide što se tiče muško-ženskih odnosa? To me sad zanima. Da, pa pre nego što uopšte dođemo do te teme muško-ženskih odnosa, mi unutar sebe imamo i mušku i žensku energiju i obe su divne. To je, mislim, ja puno pričam o univerzalnim zakonima i jedan od osnovnih, čak i logično, svi smo svedoci, imamo dan, imamo noć. Znači, neće se noć boriti protiv dana ili nećeš sad sebe tući što si spavao noćas. To mora da se uskladi. To je muška i ženska energija na nekom širem planu, ali recimo, znači, unutar mene ženska energija jeste ta pasivna, malo mistična, mračna, zato sam pomenula noć. Energija koja je energija isceljivanja, zaljubljivanja. Mi kad se zaljubimo nemamo pojma šta se dešava, znači ništa nam nije jasno. To je opet muška energija. Kreativnost je ženska energija, nikad ne znaš odakle ti je naišla inspiracija, pala mi na pamet. Znači pamet je samo dočekala. I tako dalje. Ženska energija je seksualna naša životna energija, vitalna životna energija. Ne znam i zašto smo se rodili, kad ćemo umreti. Znači, to je nešto u što naša svest se ne razume dovoljno, ali ja se iskreno nadam da će se ta svesnost širiti, da ćemo mi polako imati mnogo više razumevanja za te neke stvari koje nauka možda nije dokazala, mi nazvali misticizam, rekli to ne postoji, nemojte mi o tome pričati i zato ljudi ne vole kad ja pričam o ženskoj spiritualnosti. A muška energija unutar mene je opet racio, inteligencija, um, razum, postavljanje granica. Što ja ne mogu da budem jedna žena vredna poštovanja i na kraju svih krajeva i uticajna i da se nalazim na nekim pozicijama. Što? Nisam opasnost. Ali sam isto tako i nežna. Znači, treba se napravi balans. Tesla ima odličan balans ženske energije. On je bio okrenut u misticizmu, spiritualnosti, dobio je konekciju, ajmo reći, je imao s izvorom jaku. I imao je tu jako mušku energiju, čak bio toliko inteligentan da je znao to da pretvori u izume. I on mi priča da će doći ovo što ja govorim, znači do ujedinjenja muške i ženske energije. Ali mi moramo doći do toga šta je, ono što je Kreša rekao, fenomenalno. Ne znam ja, kao Goga piše o tome kako žena da bude žena. A kaže Kreša, ne znam ja šta je žena, šta ko smatra da je prava žena. Znači, dolazimo do te matrice, jer ne znamo, ni mi još, ako gledamo babe i prababe, mi ne znamo kakve su one imale seksualne doživ, da li su one stvarno bile, mi to ne znamo. Znači, mi sad dolazimo do tih matrica žene, kakva je žena, kakav je muškarac, kad sklonimo strahove, predrasude, čuda svakojaka. Ja, prema predrasude, mogu ja da pitam Milana, da li su njega kao, pošto sam ja spomenula da mene stalno gledaju kroz taj fizički izgled koji mi je mnogo više odneo nego doneo, jel vas ljudi posmatraju kroz fizički izgled? Pa kažu ja ovaj buzdovan balvan koji se nakrkao steroidima i kako se vi nosite sa tim? Nosim se okej. Okay. Ja sam buzdovan balvan, nisam se nakrkao steroidima. Mislim, bilo bi potpuno pogrešno od nekog vidi na ulici, kažu super, ovaj debeli ćelevi sigurno završio dva fakulteta i sofisticirano čita knjige. Mislim, garderobu mogu da biram, ali donekle možda biraš i kako izgledaš. Ja tu snagu nosim zbog sporta koji sam odabrao u ranoj fazi. Mislim, u ranoj fazi, posle 20 neke. I meni, kako ti kažem, potpuno mi je normalno, jer ti ako se obučiš u gnjuračko delo, svi misliš da gnjuriš. Ti ako si ćelavi, krupan muškarac, izgledaš kao da si pošao u teraš dugove. Znaš, ja sad, meni to pružao komotnu poziciju da doziram sebe. Ko će da me gleda kroz stereotipe? Nek me gleda kroz stereotipe. Ja sam u principu zvani što sam ekstrovertan. Pošto mi je takav posao, pričam po društvenim mrežama, istražujem, pišem, pa opet to prepričavam. Ali sam generalno, ja ne volim baš mnogo da budem u društvu. Ja sam sve žive žurke napuštam u 11. Mislim, sinoć ono sam pobegao. Mislim, nisam ni otišao na ono večer gde je zapravo bila žurka posle, imali smo premijeru filma.
I meni je, kako ti kažem, ljudima je lakše da razviju stereotipe, jer ti ne možeš svaki put da analiziraš, prvo gledaš da li je opasno, da begamo, što kažu Nišlije, pa onda da li je jestivo, da li je seksivo, da li je za ignorisanje. I sad tu razgrneš ove, da se skloni ove vamo, jer mi imamo dva načina razmišljanja, brzo i sporo. Nama je spoj razmišljanje, utrošak energije, analiziraš sve. A zahvaljujući stereotipima, mi klasifikujemo ljude. Znaš, sklanjamo. I nama je problem kad niđe neki kog ne možda klasifikujemo, to je kao kad ti se ptica, kad ti ptica ostavi trag na staklu u kolima sa pogrešne strane, a ne može brisače. Sad ti tu stoji i ti voziš, znaš, ništa mu ne možeš. Jer ono kad imaš vodu brisače, ti skloniš. I meni, kako ti kažem, nekad reagujem, recimo na premijeri moje knjige na Debela nakaza ženska, bilo vrlo neprijatno. Ja sam bio 4 puta neprijatniji, jer sam imao mikrofon. Onako se. I onda, kad smo već kod tih predrasuda, smatra se da južnjaci su onako malo tupavi, možda blago pokvareni. One serije Đoša, Tika, Špic, blago vamo namo, to nisu pomogle tome. A jedan od razloga, ima dva razloga. Prvi razlog je što je reformu srpskog jezika radio Vuk Karadžić, koji je tvoj bivši zemljak. Zemljak, znači on je živo više u Beču, plaćali ga Rusi i Austro-Ugari. Tu radi reformu srpskog jezika i ono da je esencija srpskog jezika stara Srbija, sadašnja Makedonija, on je to pecrto, taj prizrez koji to se više ne važi. Sad se selimo kod ovih u Loznicu seljaka, oni znaju da pričaju srpski i ja kad to sad verovatno ne radim ili radim u maloj dozi kad pričam niški, oni me gledaju, evo ga, Tupan ne zna da priča, kao što to što krveljiš. Ne, mi tako pričamo. I to je još jedna stvar koja dodaje. I mislim, ljudi ne znaju, ajde kad sam već ušao u kancelariju tog, Vukarađi se ovako poprilično oštetio srpski habitus, jer je mnoge te narodne pesme stare Srbije pripisao Bugarima. Čime onda Bugari kažu, mi smo živjeli tu, to su naše narodne pesme. Ono što se prepisivalo u manastirima pre Gutenberga, on je otkupljivo, nosio Rusiju, jer Rusi su imali manjak literature. I on se obogatio tu i ono što je radio, nasrao se na način kako pričamo mi u Nišu. Sad smo mi nepismena marvar, koristimo 4 padeža. Kad bi sad sedeli, ima Dragan i Dragana. Mi kažemo sedim sa Draganom. A ti sediš s Draganom. S kim? Pa sa Draganom. Pa Dragan i Dragana. Pa sediš sa Draganom. Mi imamo taj malo svedeni broj padeža i onako, vrlo lepo funkcionišemo. Mislim, i Bora Stanković je pisao, sad i ovaj dečko, Tebra Loko, familija, intimacizacija. Tako da to sa predrasudama, to je fiziologija, tako naš mozak funkcioniše. Mi kategorišemo predmete i stvari u fiokice da ne bismo morali da trošimo energiju na razmišljanje. To je optimizacija. I u principu, mislim da sam sinoć, ne znam da sam tebi rekao, ne, s tobom sam pričao, žene danas imaju problem, po meni, što smatraju da mogu da se obuku kako su one videle na Instagramu, a da muškarci veruju da je ona učiteljica ili daktilografka ili, znaš, ne, ako se obučiš kao što si videla to na internetu, ta ženska osoba, mi te klasifikujemo ovako. A zašto? Zar to ne znači da si ti onda površan? 45 minuta pričamo zašto mozak funkcioniše tako. Ako ti, ako ne ti, ako neko... Hvala vam. Ako neko se prenaglašeno obuče. Znači, mislim, Monika Belucci, jedna od najljepših žena na svetu svih vremena, je svedena, odevena. To nešto, stari karmin ili eventualno neki nepreterano dubog dekolte i to je to. A ti kad pogledaš današnje klinke, one, ono, kao što mi kad stari kad sređujemo gajbu pa idemo na Pinterest, pa kad mu naređaš one čupove i one sranje po stanu, klinke i čizme i minjak do ovde, ajde ću stavim, kako se zove, silikone, ajde ću spustim, kako se zove,
dekolte do ovde. Aj, ne znam, znaš, aj Miljuše ovolke. Frizure na ovamo, aj nokti ovolke. Jebote, šta si ti bre, bilborde? A čekaj, to znači da sam ja trebao da obučem rolku, da bi me ti sada shvatio ozbiljno. Zašto si to zaključila? Ja nisam završio prvo šta sam rekao, ali u oblačenju, po meni, istakneš jednu od pet stvari ili dve od pet, vrlo oprezno. Kod tebe to nije prenaglašeno. Nisam pričao o tebi, pričao sam principijalno. Znači, načinom... Ti imaš pravo jednom da postaviš preutisak. Kad te vidi neko kako čuči, mene kad vidi neko, desilo mi se na skijenju, uđem da čučnem skije, pođu, jebi ga. Ne mogu ništa da objasnim nakon toga. Priteralo me na sred staze, ja se zavučim u žbunje, ne stanem ovako nego ovako. I tamo čučnem, ono, pođe. Šta će da objasnim, sim? Kako će da vidi, kao seronju? Pa ne, znate, ja sam završio fakultet, čitam knjige. Posljedno si repove svojih skija, majstore. To ne možeš da promeniš. Znači, imaš jednu priliku, jednu osobu, da staviš prvi utisak, mada to kaže sa rezervom. I ako, mislim, muškarci ili bilo koji imaš, klasifikuješ ljudi kad ih vidiš, bez učeća svesti. Na potprogramu nekom. I kad se neko prenaglašeno obuče, nemaš u Parizu, u Londonu, ne možeš da vidiš u prestonici u 2 sata popodne neko ko je prenaglašeno žensko, osim ako se bavi strukom koja zahteva prenaglašeno odevanje, a to može da bude estrada ili, da kažem, zabava za odrasle. Ili neka koje želi da bude u podne izgleda kao estrada, a mi muškarci ne kapiramo da ona u stvari želi prvo da izgleda. Mislim, izvinjavam se ako to nekog vređa, ali tako funkcioniš. Sad da Nikola ovde sedi sa onim belim mantilom sa stetoskopom i gledalci gledaju, strongmanko psihijatra došao. Pa došao, to nisam rekao od istine. Dotle došlo. Onda pogledaju, nema ga doktor Nestorović. A onda pogledaj, ima novinari. I onda ima afeminista. Nije ni anti, ni pro. A zapravo mi smo onda vrlo površni, jel tako? To je onaj halo efekt. Momak je napravio eksperiment, snimao je neki web za dating sajt. I bio isto obučen, isti je momak. I sada snima u jednoj sobi, tako stavi sladak. Sladunjanjem je nasmejan, je pozitivan i optimističan, je poziva na dejt, a u drugoj sobi snima, malo je, onako, nihilizam kao savije nešto, apatija neka, ne, nikakav. I javile su mu se devojke, naravno, ovom prvom, a potpuno isti tekst. Znači, njega niko nije slušao, njega su samo gledali, njegove facijalne ekspresije i ostalo. I svi su pristali, da, to je halo efekat, i svi su pristali na dejting s ovim prvim, a s ovim drugim, iako isti on, isto obučen, isti tekst govori... Šta ti tu smeta? Nisu pristali. Ništa mi ne smeta, samo kažem. To je prosto socijalni eksperiment gde smo pokazali da ljude gledamo površno. Znači, njega niko nije slušao, nego ga je gledao. Ti si, Nike, rekla predrasude ljudi imaju prema tebi kad smo o tome pričali i rekla si da ti tvoj izgled je zapravo više ti smatraš naštetio nego što ti je nešto dobro donao. Da, ja nisam mudra žena, da. Nisam znala da bi iskoristila. Ti kao žena u najboljim godinama, lepa, pametna, tako dalje, tako dalje, verovatno imaš sliku muškarca kakav bi on trebao da izgleda, a da te privuče na neki način, da mu daš šansu, da možda čak od toga nešto i bude na kraju dana. Nemam nikakvu sliku. Ne, pogledajte mi sve bivše, vidjet ćete da sam ja žena bez kriterijuma. Toliko su mi se srozili kriterijumi da mi je sad bitno samo da ima prednje zube, znači, šalu na stranu. A ne, prosto se desi, hemija, to je to, to mi je važno. Ne gledam ljude površno. Da, šta ti, Goga, možeš da nam kažeš o muškarcima? Zapravo, ti sa ženama sa kojima radiš, verovatno je odnos muškaraca i žena česta tema, ili tako? I žene sa kojima radiš imaju određene stavove prema današnjim modernim muškarcima. Šta je to što im smeta? Šta je to što žene zapravo žele? Kakve muškarce žene danas žele? Za tebe znamo.
Da, dobro. Prvo, žene, moram nešto da kažem u svim muškarcima, ako ima onih kojima ovo nije jasno, a i ženama nije mnogo puta jasno. Vi kad vidite devojku koja je prenaglašeno obučena ili je, što ti kažeš, cirkus i tako dalje, ja verujem da mi idemo u pravcu te neke intuicije, pa i nekih malo jačih darova, možda čak i neke začeci telepatije se dese, eto, bar dok sam ja živa, da mi vidimo da iza toga stoji mnogo toga da nisu stvari baš takve kako izgledaju. Znači, 90% žena koje ja intuitivno, jer ja u intuiciji najviše i predajem, i ja je imam dosta razvijeno, znači, žena se ne osjeća često tako kako izgleda. Znači, prenaglasila izgled iz nesigurnosti, patnje, želje i da je vide, da bude konkurentna, da, znaš, sve su uspele, ja nisam, primetite me. Druga stvar. Teško je danas stvarno. Teško je. Druga stvar, huškaju nas sa svih strana. Nisi dovoljno mlada, lepa, visoka, niska, mršava, debela. I onda kreće panika kod žena za borbu za muškarca. Jedno od najvećih problema koje žene imaju i gde smo stigli ovde svi, ono što ja vidim, jeste ta ljubomora i zloba žena, gde mi jedna drugu zavidimo, ona je visoka, ja sam niska, sad možda moj mama gleda nju, možda ti, možda svi, a mene ne. I ja krećem u jednu vrlo ružnu energiju koja meni šteti i nas dve se razilazimo. A žene su najjače, najženstvenije, najženskije, ta izvorna ženskost, kada smo udružene. Dakle, kada ne bismo bile ljubomorne, mi se ne bi ni trudile da sad ja budem od nje bolja mačka, pa sad ja moram, znači ona je plava, ja ću još plavlja, ona ima grudi, ja ću još veće. Dakle, to je borba, to je ta trka, u to smo upali, ali upali smo svi zato što smo proždrljivi i ne znamo gde je kraj. E sad, intuitivno kad takva devojka stane, ja osetim iza toga nedovoljnost, osjećam se, imala sam devojku koja nije mogla stane da unosi u sebe raznorazne neke silikone, ovako, onako, ne osuđujem, nemam ništa protiv toga, sve mi je okej, nek svako sebe udešava kako voli, niti mi je lepo, niti mi je ružno, ali sam videla da je tendenciju kao i u svemu preterivanja, kad preterujemo u alkoholu, čemu god, seksu, poslu, drogama, i onda sam videla da ona počinje da bude ovisnik o tome. Dakle, znači, stvarno nemam ništa protiv bilo kakvih estetskih zahvata, šta ko voli, nek radi. I shvatila sam da ona zapravo je sebi nedovoljna i osetila sam tu baš onako tešku energiju u njoj. Smo radili na tome da ona sebe prihvati takvu kakva jeste i da ne mora da traži uopšte prihvatanje od spolja, tipova, muževa, ne znam, okoline, da ona sebe prihvati. I kad je sebe prihvatila, nije to lako raditi, ali postoje naravno načini i tehnike, a onda je ona bila zadovoljna i tu se zaustavila. Onda suština je u tome da mi dođemo do tog nivoa da smo mi zadovoljni. I ima ona rečenica na koju sam ja najponosnija u svojoj celoj knjizi, u stvari može ta rečenica da se izdvoji. Zadovoljnu ženu svi žele da zadovolje, nezadovoljnu ni Bog ne može udovoljiti. Znači, kad smo mi zadovoljne sobom, šta me briga da li sam ja na Instagramu prva ili u gradu ne znam, zgodnija, ne interesuje me. E tako, idemo ka tom nekom zadovoljenju. I sad šta je bilo pitanje, izvini? Ne, nema ne samo nastaj. Naravno. Pa da li žene šta vole kod muškaraca? Da, šta traži? E sad, šta rade žene s muškarcima? Isto vrlo bitno. Žena je prirodno intuitivna, to je odlika ženske energije. I muškarci su koji imaju razvijenu svoju žensku energiju. I onda ona ide, ona se ne zamajava puno. Ok, jesmo mi ušli u taj mod muške energije da stalno razmišljam. Aha, sad ću ja s njim, zato što je on dobar frajer, dobro zarađuje, sve ga ribe vole, idem ja s njim. To je promisao, to je muška energija. I gledam, da, pa šta ne, neka strana, pa dobro. Nemoj tako da ističeš baš. E, i imaju žene kad idu tako iz uma. Ali to nije specifično za žensku energiju. Ženska energija nema logike. Zašto sam se zaljubila? Ne znam. Je ti se dopala ovanje na rečenica zadovoljnu ženu? Svi gledaju da zadovoljuju. Samo vratim tu rečenicu kako da. A nezadovoljno je ni Bog. Ali moje nezadovoljstvo je moj problem. Nije ni tvoj, ni tvoj, ni tvoj. Otprilike kao, izvini, kad tražiš kredit od banke, treba da kažeš da ti ne trebaju pare. I onda ti oni daju kredit. E, isto ovo. O, zadovoljno su svi primete i hoće da dopune, pa, a ovo ne zove,
Pa okay, jeste. I zadovoljna žena u suštini nema... Mi onda ne bi možda mogli da podržimo modnu industriju i sve ove neke industrije, jer mene šta zadovoljava, možda nju ne. Ono šta je za mene dobro, možda za nju ne. I mi bi sve bile svaka na svoj način zadovoljna. Ovako mi svi moramo da smo iste ili da nam se nametne neki trend, da bi bile zadovoljne. Naravno, nikad se taj moment ne desi, jer uvek nam izbace novi trend i mi smo stalno nedovoljne. I onda je to taj problem s ženama. Ja puno radim s ženama, ali vidim da ima posla s nama ženama. Mi treba puno da radimo na sebi, da dođemo u to stanje zadovoljstva. Onda mi možemo intuitivno, kako biramo muškarce, došli smo do svoje intuicije, sklonile smo strahove, to sve treba se čisti, bukvalno se čisti. I onda mi intuitivno osjećamo šta je i ko je za nas dobar, ko je tu da nas još više zadovolji. I mi se onda prepuštamo, tu mora žena biti sigurna. Ali ne ona vrsta sigurnosti o kojoj mi sad pričamo, nego da se osjeća sigurno, da pokaže ljubav i da je primi. I tamo težimo. Eto, tako biraju žene koje se ne boje. A druge žene ne znam koji su im filteri, možda da je bogat, možda da je mlađi tip, možda da sam veća mačka, ne znam, stvarno ne znam, ali bude se žene polako i osjećaju da tu ima mnogo stvari na kojima može da se radi, jer svi mi na kraju, svih krajeva kad ostanemo sami sa sobom, želimo još više ljubavi i sve što radimo idemo ka tome i to volim u svojoj knjizi, tu rečenicu, ne znam da li si ti došao do nje, da je sve što se dešava u ovim našim životima neko životarenje, mlataranje, da bi se desili nekakvi važni susreti. Nije samo ljubavni, to su susreti duša gde se mi onda nekako menjamo nabolje, transformišemo, rastemo, razvijemo se i napredujemo. To su ti neki ljudi, neke naše srodne duše i tako dalje. Nadovezala bih se na Gogino izlaganje. Bitno je da ne zadovoljavamo tuđe potrebe, htenja, nametnute društvene neke norme, tipa mene često zameraju zašto se ja nisam udala, počevo od babe, oca, tetke, sestre i ostalih. Gnjave. Da. Na slavama sam ja glavna tema zašto se nisi udala u 39. Tako da je bitno da i često komuniciram sa devojkama i žao mi je, to su mlade devojke koje kažu ja ne znam šta da radim, trpim pritisak porodice, imam 25 godina, nemam momka, kako ću se sutra udati, kada ću rađati. Da. Jako je bitno da ne zadovoljavamo tuđe potrebe, jer tu već pravite nezadovoljnu ženu. I više tako okoliš je, pravi tako nego što ona sama. A rijetko koja je hrabra, evo, poput mene, da kažem neću sudam, nisam spremna, nemam nikog, želim ljubav, ne mogu da sudam tek tako reda radi i tako dalje i tako dalje. Ja decu svoju isto učim, nemojte imati momke i devojke. Oni kao, jo, pa mi nemamo momke i devojke, na primer, pre. Svi imaju, a to je sad valjda važno. Ti čim imaš momka ili devojku, ti si kao... Vrediš, čim nemaš, ne znam sad šta je za devojku bilo pre, a i sad je. Ne znam, ti si sudala do 25, ti si baba devojka. Otkad. Znači, tebe niko nije hteo, ti ne valjaš. Tako je. A isto klinci imaju, svi imaju devojke, ja nemam. To mi je rekao sin jednom dan. Ja kažem, nemoj da imaš devojku. Mislim, nemojte ulaziti u te kombinacije non stop, ne znate ni vi zašto. Sačekaj, pojavit će se. I evo, Bogu hvala, smo troje. Moje dece sad imaju lepe veze, zaljubljeni su, funkcionalni. Moji sinovi su poprilično nežni s tim devojkama i pokazuju ljubav, znaju da prima ljubav, samo zato što nisu jurcali da se dokazuju društvu ili okruženju da oni mogu da imaju devojke. Tako da svi smo malo tu na nekom raskršću, pa nek odluče ljudi šta hoće. I te devojke i muškarci. Mnogi se bude, a ako neće, sve je okej. Svako ima prava na svoje izbore. Da. A to što si ti rekla da se ženama nameće, da, to se sve nameće, to sve ide iz patrijarhata. I onda mene uhvate kao... Možda si ti već, Nikola, ishvatio da čim ja kažem pričam o ženskoj energiji, mnogi se naježe, misle da ja sad hoću još više da huškam žene, da budu te tako samostalne koje ostavljaju muževe, decu i ne znam šta rade, netačno. Ja baš takvim imam najviše posla, jer one su najnezadovoljnije. Što bi neko koji je zadovoljan išao protiv svoje dece, muža, sebe, na primer, ili partnera i tako. Ali... kažem, bit će tu dosta promjena na tu temu šta žena i šta muškarci i šta mi jedni drugima. Znači. I saglasna sam, ono što zadovoljava tebe ne zadovoljava meni. Imamo različite prohteve, htenje, želje,
nadanja, shvatanja, apsolutno je sve različno. A nastavljaju non stop u isti koš, vi žene, vi plavuše, vi sve žene ste, ja sam to napisala jedan tekst, nam nikad ženu reći vi žene, vi plavuše. Milane, ti si dosta u medijima i ljudi te znaju prvenstveno zbog tvog YouTube kanala Milan Strongman koji ima itekako veliku gledanost. Koliko misliš da mediji danas utiču na ovo o čemu su njih dve pričale, na odnose muškaraca, žena, na naše klince koji tek uspostavljaju svoje prve odnose, na mlade ljude koji gledaju ovaj podcast i koji na neki način, eto sad, će tu možda nešto i da zakače, nešto da ukače, da nauče, da što će im biti značajno u životu. Ja sam i to nešto i snimao i pisao o tome. Porodicu kao stup društva, sad je to rasklackano sa svih strana, kaže se pa ja imam pravo. Okej, imaš pravo. Mislim, imaš pravo da nemaš decu, ja podržavam. Čak kad pogledaš mnogo veliko cimanje da imaš troje dece. Mislim, nama je to ponuđeno kao jedini put u životu. Sad, mislim, da nisi imala decu, koliko bi ti život bio, da kažem, sa manje obaveza, možda bi bio tužniji, ali bi jednostavno, sad išao na doručak, mlada, lepa mama, stoje, dece, 1, 2, 3. Znaš, ono, ja sam dobio anksioznost, ovaj baca, uzima, ovaj padne, stavlja usta. Žena ih ono ljubi, odgovara na poruke, čao, hvala vam. Mislim, ono, kume, daj da damo neki orden ženi, mlada, lepa žena. Mislim, ono, jeste stvar izbora, ali kada biramo, nama se ne da da biram od svega što postoji na planeti, nego ponuđeno, hoćeš da se udaš, da imaš decu i da zadovoljiš sve. Ili hoćeš da se nudaš i da mi crvenemo. Šta ti biraš? Ne kažem da treba, ne kažem da ne treba. Samo gledam onako energetski. Ja da nemam decu, recimo, a imam. Ono, mogu bi da živim do kraja života po hotelima, da se vozim ovim avionima, da idem, znaš ono. Da nemam adresu stanovanja, međutim, imam decu i to je velika radost. I to je jedna stvar koja je na nama sada napadnuta ozbiljno. Ne kažem da je to zavera zapada, da je bilo šta, ali uglavnom, taj koncept da mi svi moramo da imamo porodice se polako urušava, a od uvek su muškarci urušavali taj koncept, jer muškarcima ne ide to iz glave srca prema ženi, kod muškarci ide to kad vidiš, pa onda nadamo se da će i druge stvari da funkcionišu i nekada odabereš da ti funkcioniše do ovde, a na gore ne funkcioniše ništa, onda ne možeš se dogovoriti stalno, znaš, niti možda čuvate decu, niti kako ide, ali ovo je sve jedan strateški uvod, ono što ću da kažem, dugo su muškarci bili ti koji su igrali stvore uslove za porodicu, a onda individualnim aktivnostima je razaraju i onda žene cokću, ćute, svađaju se, penju se na terasu da skaču. Međutim, nakon serije Seks i grad nešto se promenilo. Ja sam pisao o tome i oni kažu ti si glup, ti si ok. Doručak nije postojao. Doručak je izmišljen, reklamiran i ljudi jedu doručak svaki dan. Pušenje nije postojalo. Pušenje je izmišljeno. Za svi pale cigarete. Žene nisu pušile u Americi dok marketinški guru nije napravio kampanju nakon jedne parade i su lepote sa cigaretama skočila prodaja. Toliko o tome da li mediji imaju, nemaju uticaja. Seks i grad daje drugi model ponašanja koji je mnogo interesantniji. I jeste interesantniji. No, ti mutiš, ovaj jede, ovaj te drži za ovo, a oni u kafani not nice. I sad tu ima mnogo ovih stvari o kojima ja ne mogu se izjasniti, nisam toliko pametan, ali čitam jednu knjigu, umeđu vremenu sam zaboravio kako se zove, jer ja ne čitam da odgovaram kod učiteljice, ja čitam iz sebičnih razloga da nađem nešto što mi treba ili što me zabavlja. Sad uvek mi pita kako se zove knjiga, pa ne znam. Ali je interesantan jedan pogled na stvar, ja ću samo to da otvorim, nemam zatvaranje, imam samo kao temu otvaram, vrlo je ne svaki dašnje i specifično, on je oženio ženu koja je iz Azije, ali muslimanska zemlja. Ali nije ono Digistan, Migistan, nego ovamo Malezija, nešto.
I sad, ona je njemu druga žena, on je uspešan, a ona je 28, skoro da možda se kaže vreme ti da se udaješ. I oni su sudali u zapadnoj civilizaciji, sad idu do vere kod njenih roditelja. I on kaže, ja dolazim, neće ona ima dve žene. Ja u šoku. A Čale ne razgovara sa mnom. Ove žene sve pričaju, jedna mlada, jedna stara. I sad tako pričamo. I sad njih dvojica sami pričaju. I on kaže, Ili, ti si se razvodio, a? Aha. A šta si desi kad ti do sad imao je čerke, bacaš u džubre? Kaže, ja obe čuvam. Jer, društvena uloga žene, mislim društvena, biološka, ona je od porodice kao unutra mahom, muškarci su tu, ali oni naginju ka napolju, ili ka napolje, kako se već kaže, iz moje niške perspektive, ja to ne umem da ubodem baš, čak nikad sam skoncentrisan. Sad se dešava fenomen da oni završe fakultete, ne završe smo. Počnu da žive zajedno, njeni pomažu, njegovi pomažu, deca rastu, on se bori, krvari, dođe kući, ona uspavana, pisuju dete na sisi, on daj mi ovo, dobro, ako mora, to se dešava, aj novo dete, ajde, taman stegnu standard, e si vidio da ima standard, si kupio vam, onda on, okej, onda ona prestala s prodiskom, počela da radi, sad sve to ide, ali žena ima, znači radi njih dva, a žena ima još jedan posao, koji imaš četiri, ono, da ih nakraniš, da ih odvedeš u školu, da ješ nematijski, da si čist, da si opran. To muškarci ne vide. To za muškarci je ono. To mu radi lakeba, sad mu radi žena. I to je ono, ovde gurneš prljeve čarape, ovde izađu čist. Ne ti gurneš ovde, ona se pojavi u fioci. Bravo! Ti otvoriš fiozde, hrana. Otvoriš šerpu, neće ovo da jedem. Na što ovo liči? Pa jebo te, nisi kup, naš. Sad dolazimo do sledeće stvari. Muškarac u 45-50 je, može da bude visoko funkcionalan i da, da kažem, pod određenim uslovima da bude seksi, ne samo da kaže majka, sin mi je lep, nego da bude privlačan, dok to krljanje žene kroz ono, da radi poveće stvari, žena se gori. Nema energiju, dozvoli sebi da se zapusti. Mnoge žene kod nas u istočnoj Evropi to izraženije, izgledaju od 35. 36. već ko sopstvene majke u 70. I onda dolazimo do tog tužnog fenomena, žena koja je investirala sebe, sagorela, a ovaj, jebi ga ova debela, ja radim ono i nađe si devojku. A sad, pogledaš s druge strane, u njemu postoji biologija, kod nje ne postoji biologija. Samo sam dao zaplet, nemam odgovor. Što kaže, nisam lekar te struke, ali mogu da pogledam. Ali je jako tužno što sad ti tipovi dižu. Mislim, tužno, dešava se. A s druge strane, i taj bajč ima pravo, mislim, miriši mu kosa, znaš, on kad prođe, živ je, dođe kuću ovo ljute na ceo svet. Opravdano, opravdano. Da, da, nezadovoljno. Ko čuva jedno dete, drugo, treće. Mislim, po desi da ono bude harmonija. Znači, moje deca se nikad nisu tukle. Nikad se nisu potukle. Nikad. Ali, samo malo izađeš to, to ti imaš u kući Beirut. Svako dana Beirut. Sa teškim telesnim povredama. Pa pao je. Nisam pao. Pao si! Mislim, eto, to je ono, a što se tiče uticaja medija, žena koja je smatrala da to pravedno da odjednom kaže, čekaj bre, pa je, znaš, ovo ide, znaš, vidi na gde idu pokretne stepenice. I onda žene koje su bile poslednji kohezioni faktor porodice, ukapiraju, što kažu ono, nemoj da odraste što je zamka, ukapiraju gde to vodi. Tako da situacija nije crno-bela i ja uopšte nemam nikakvo objašnjenje, samo postavljam pitanja i ne umem to da pomirim. Jer tu pretpostavljam da ne postoji elegantno rešenje. Znaš, koliko god da žena ima pravo se zaljubi, pa da napusti muža i muž da me... A onda opet, mislim, šta s tom decu? Kako, mislim, znaš,
svačega ima. Pitanje je bilo na koje sam ja delimično odgovorio, da li mediji imaju uticaj? Da. Mediji rade na zaglupljivanju nacije, jer ljudi koji su uronjeni u treš, u ovaj, kako se zove, šund, oni ne rade na sebi, ne instaliraju se prave vrednosti. I oni, gledajući kombinacije milionske, inače slaba radna etika, na kraju kad udare dno, postavi jeftina radna snaga i sa pogrešnim mindsetingom da su svi krivi samo da je on neshvaćen, a ne zna ništa da radi, to je jedan. Dva, kreiraju nemoralno okruženje da bi ovi koji ga kreiraju izgledali bolje. Znaš, kreiraš ono, mislim, ajde da se očešem i doktora Nestorovića kog ti voleš. On je jedan od jedna od pologa koje kreiraju nenormalno okruženje. Znaš, ne možeš baš da budeš doktor i da veriš da ne ulazim u detalje. Možda se nađe da ima čudne izjave i on je doprinuo da se kreira nenormalno okruženje. Jer, završit ću brzo, kroz evoluciju, mi smo se držali u grupama. Naša grupa je njihova grupa. I sad padne mrak, zapali se vatra, neki ljudi su žene, neki ljudi su deca, neki ljudi su muškarci. Najglavatiji je taj koji kad se desi sranje, ide prvi kolje, ubija, brani. I njegova priča je ovako. A odavde dolaze huni. Tu imamo naređene stene, povučeš ovo, ubiju ih stene. Ovamo avari, njih bodemo, oni se plaše, a ovamo dolaze, ne znam koji, njih vatrom palimo. Ali ovo gotovo važi. I ova priča gotova. Zato što je zdravorazumska. I da, nemoj da jedete žuti sneg. I to je zdravorazumska priča koja je produžila ljudsku vrstu. Ali kad se upali vatra, on u drugu minutu iscuri sa pričom i svima je pun kofer njegove priče, svi znaju mantu njegovu. A onda, baba. Ja sam videla jednu ženu. Nosila je krilo od slepog miša. Stavila ga je tamo. I onda baba počne da atmosferu podgreva raznim letećim stvorenjima koje sisa krv, koje leti, koje pomera, izašlo iz zemlje. I mnogo interesantno, jer u taj narativ možeš gmizavce da ubaciš, tajnu državu, zemlje šuplja, Hitler je živ, 5G, 6G, slepi miševi. I to je u beskraj, jer taj narativ je interesantan. A to što ne postoje nikakvi dokazi, nego se neko najeo nekih travki ili jednostavno bolid, ili je željan, pa postane i sam žrtva svoje pažnje. I onda, kad se pojavi nekakav problem, kao što je recimo sad bi ova kriza zdravstvena, budimo oprezni, distanca, maska, kad se pojavi lek, uzimamo lek. Ne. Bill Gates će ni pobije čip. Mislim, sve ide vakcina pogrešna, loša, ali ovo je put. Avari odavde, huni odavde, nema letećih žena, nema vukodlaka. To niko nije vidio. Ali narativ koji je zabavan je najčešće pogrešan. Da, a šta je sa mainstream medijima? Recimo, fenomen Jovane Jeremić. Na primjer. Znaš ko je Jovana Jeremić, voditeljka jutarnjeg programa? Nažalost, znaš. A kakvo je tvoje mišljenje o toj ženi kao prototipu novih mainstream medija u koje, evo ti, na neki način veruješ samim time što ovi teoretičari zavere, takozvani, ti nisu baš legli? Ne. Ne verujem u mainstream medije. Čekaj, ajmo prvo na Jovanu Jeremić. Ja kako je moguće da, da odgovorim, je ta žena toliko popularna? Ti si rekao ti koji veruješ u mainstream medije, a ne u teoretične zavere. Što... Ja samo sam teo da kažem da ja verujem u nauku. Znači, ono što pročitam kao ili kao naučni rad, ili kao neko ko se poziva na naučni rad koji ja mogu da proverim. Ne na deo. Dobro, ja moram sad isto da ti kažem istu stvar. I isto da ti se suprostavim kako ti se suprostavio moj kolega Ratko Martinović u podcast Inkubatoru pre nekoliko dana. Da, vi ste svi isti po tim podcastima. Nismo svi isti po tim podcastima, nego on ti je jednostavno rekao
nemam ništa protiv nauke, nemam ništa protiv medicine. Govorimo o farmaceutskoj industriji u tom konkretnom slučaju. Male. To ti je on rekao i ja sam rekao, okej. Okay. Mala je zarada od vakcina u odnosu na sve drugove. Ovo su bilioni, ono trilioni, ovo je par milijardi. Mislim, neuporedivo veća zarada je na svemu, na ovoj vodi. Ova voda je 70 puta skuplja od obične vode. Ista je voda. S tim što ova nema kontrolu, voda iz vodovoda, osim u Vojvodini, ima kontrolu. Niko se ne probudi ujutru i kaže, jebote, ja bih mogao danas da plaćam 70 puta više vodu, ili 117 puta, zamislim koja je beše brojka, i onda dođu tipovi, ćao, mi smo iz ove firme, vidi ovaj uređaj, to je planinska voda, ja ti stavim ovde, ti mi daješ 280 dinara dnevno, zato što si vo. Važi. Važi, hoću. I on ti proda vodu, jebote, bo, voda. Onda debili kažu, oni su otkupili sve izvore. Okej, okay. Šta rade sa vodom? Skladište je. Ta voda prođe, izađe ovamo. Mislim, oni su kupili pravo da imaju najčišću vodu, ali 3 metra dalje imaš tu istu vodu. Znaš, debili kažu, mi nećemo imati pijaću vodu. Sti ludbe. Znaš, milion načina da imaš pijaću vodu. Došli i otkupili izvore. Samo im je lakše pa ti flaširaju, plašete da je ovo prljavo i daju ti... Niko se ne prebudi ujutro sa tom. Dobro, jebeš vodu, voda nije toliko Jovana bitna. Jovana Jeremić. Šta će nam voda i vazduh, nisu toliko bitni. Ajmo na Jovanu Jeremić. Pa šta je Jovana Jeremić? Šta je pitanje? Pa pitanje, kako je moguće da... Odgovorio sam pre dva pitanja na to. Oni kreiraju okruženje gde ima mnogo loših stvari, pa onda oni izgledaju bolje. Uvijek je bila ta sprega politički i biznis elite, da bi... ranije je to bilo odvojeno, pa je političkoj eliti bila potrebna biznis elita da zarade kintu. Sad se svuda u svetu to sužava. Ljudi koji su na vlasti imaju svoje biznise, i jednostavno se ponašaju prema državama koje vode kao privatnim preduzećima. Ako im je potrebno da ovi ljudi budu glupi, bit će glupi. I to je to kako ih zaključuješ. Evo tako. I onda čak se neko ugleda na to besprizorno ponašanje što ima po realitima, smatraju da je to model ponašanja. Nema hvale, izvinite, nismo se razumeli, nego odmah psovanje, dranje, uvrede. I to je deo te cele strukture, jer, kako ti kažem, ti... Prvo im deinstaliraš sistem vrednosti, šta valja, šta ne valja, deinstaliraš im moralni kompas i stavljaš primere koji su već takvi. I mislim da, ajde baš da ne pričam kao ovi što priču, ženi nije dobro i oni je stavljaju u te situacije. Mislim, ne, dobro li žena nije visoko funkcionalna, to ću da kažem. Njen funkcionalni kapacitet je tako. Sreden. Pa bez da ikog omalovažavamo, ona je produkt ovog društva i mi nju apsolutno zaslužujemo. Država u kojoj je reality najgledaniji program, Sodoma i Gomora, oni su tumor našeg društva. Mi se ne trudimo da taj tumor odstranimo. Šta više, mi ga još hranimo. Nacistima je bila lakše, oni su reklamirali to preko radija. Jebe si sve završio preko radija, što je mnogo jeftino. Sada... Političke elite to mnogo teže radili, su mnogo pametnije, imaju big data i tačno znaju gde su im triggeri i oni to guraju i jednostavno mi živimo u bure informacija. Informacija, da. I prosto čovjek ne može da... I nije ona sama tu, prosto... Ali prosto čovjek ne može da razvoja šta je bitno, šta je nebitno i onda on treba da odabere nekom kom veruje. A onda oni podmetnu ljudi koji pričaju 40%, 60% istina i imaju... Deo priče koja leteći ljudi, zmajevi, žabe, bube, trube, šta mi gledaš? Naš pokojni Balašević je to lepo opisivao, pre ih puštali za vikend, sad ih puštali. Možeš pravo pred kamere. Ovo je bio mužik, ja sam im tako zamena za Mišu, isto su neki polovodnici. Nešto ono što zmajeve. Obično, sad svi pričamo. Sam rekao, vidi oko zmaja, a on je rekao ono jedino što sam mogao da očekujem. A šta si ti je? Ne, apropo Jovane, Balašević je to lepo opisivao, pre ih puštali za vikend, sad ih puste pravo pred kamere. I onda mi, pametni, ne možemo da dođemo do izražaja. Imam jedno pitanje za Nikeju. Često se žališ na tvom Instagram profilu. By the way, ljudi, zapratite sve ove ljude. Milana Strongmana, verovatno imate. A, Nikeja? Stvarno. Nikeja stvarno je njen profil. Inače, Nikeja Vučetić, možete i tako naći. Goga Balaban. Mene nemojte da pratite. Što?
A? Što? Pa moj Instagram profil je dosadan. Ja samo objavljujem ovo ko će biti sljedeći gost i tako dalje. Sad samo svoju ljubav objavljuje. Sad si baš dosadan. Da, to smo objavili. Da. Ne, da. Ne, nećemo Goga ja preterivati s tim. To smo objavili onako čisto da se vidi zna. Da smo bili, da se zna. I ja sam na to ponosan. No, hteo sam nešto drugo da te pitam. Kod tebe sam primetio na tvom Instagram profilu da se u onim tvojim storijima jako često žališ na muškarce koji te startuju i na način na koji te startuju. Žališ se čak ponekad i na svoje bivše frajere. Šta je to što te nervira najviše? Odvratno. Da. Žali se što ne startuje, onda se žali kako startuje. Ne, ona ih žali... Ne, ne, ne. Da, neki, da, to si dobro ukačio, da to nisam pravio, ali nema veze, ajde sad mi zanimljamo ovo. Ne, startuju nas muškarci, onda skinu šotu. Veš šta mi je pisao? A ne, to ne radim. Ne, pa nisam se jedan. Ne još? Ne još. Ne još, ali šta radiš? Šta te nervira kod muškaraca? Gde greše i sve. Zašto da to ne rade? Što rade? U tvom konkretnom slučaju. Ja živim u onom vremenu kad se muškarac udvarao ženi, toga više nema. Nekada je to udvaranje trajalo i po mjesec, dva. Žao mi je što sad više niko nema vremena, živimo u instant društvu. Bukvalno se udvaraju tako što baci ključeve od auta na sto. Hoćeš, nećeš, ne moraš, ima ko hoće. Prosto ne stignu da te upoznaju. Naravno, gledaju te to površinski kroz izgled. Ne dopru ni do tvoje duše, ni srca. I nervira me zato što se obraćaju putem Instagrama. Ej, čao, kako si? A nemaš Twitter? Jeba bita, lepa si. Uf. Nisam nepristojan, nego ću da nađem, dečko je pisao o tome kako si nekada morao 6 mjeseci da šetaš, da prolaziš brata Ćaleta Kevu, da jedeš kod njih. Ja ne mogu sa takvim muškarcem da komuniciram, zato što to u startu otpada, jer prosto ne znam na što bi se svela ta komunikacija. Mene je mama učila još sa 5 godina da čitam, da pišem, da se školujem, da se obrazujem, da treniram, da držim do sebe, da vodim račun o izgledu, da se zdravo hranim, da pazim šta pričam, da završim fakultete, da čitam silne knjige i onda ja sad treba da odgovorim na poruke i jebobite. I šta ja tu treba da odgovorim? Ta poruka je pritom poslata random na 75 adresa i sad ja kao treba da se upecam. Ne, budite originalni, budite otvoreni. Većina tih ljudi koji me prate na Instagramu sretne me na ulici, sklone pogled, nikada se ne jave. Prema tome... Ako mi dozvoliš, apropo toga, odličan tweet, neki... Čajnik, Bonksindel, Hloro. Kakav crni seks na prvom dejtu? Nekad si morao da izvodiš od 3 do 6 mjeseci na kafe samo. Prosrala se da Bog da. Pa da upoznam sve drugarice Grne, da prođeš psihotest, pa oca, majku i babu. A onda čekaš neki važan datum u njenoj životu da bi pao lagani peting. Sad sve uprošćeno. Pa je vabiš, kao aj kod mene, slušamo ploče, gledamo Rambo 1, First Blood. Pa se setim, jedne prilike, jedna snajka je bila ozbiljna veza, zvala me njeni da mu upoznaju, a ja iz noći s mene duša mi spava, picnuo se, kupio gospođi mami cveće, bombonjeru, ocu piće neko, malom bratu neke šećerne table, da mu što pre ispredno meši zubi. Seli mi, mamička me pita, može kafance? Kafence ne skaže, može. Kao popih onu kafu, prisralo mi se. Ali ne smem da idem, setim se drugara Žike koji je, i onda sedi, znaš, on je, znaš, pa se uspavao, pa se usropa. Ali fali mi ta čežnja, znaš, nekada, sad stvarno zvučim ko baba, ali današnje generacije ne znaju šta je to, ne znaju šta je čežnja. Mi smo recimo izlazili samo vikendom i ti čekaš celu tu subotu da te mama pusti u grad i da ti njega sretneš. Avaj, on se ne pojavi. Pa onda cijele nedelje razmišljaš šta ćeš obući, kako ćeš stati, pa pitaš drugaricu, gledate, ne gledate, smeji se, gledate, ne gledate. I imaš tu da li će te otpratiti kući, da li će ti se javiti, kako će ti se javiti, pa te zove na fiksni, pa se lažno predstavlja i tako dalje. I to su neke divne, lepe stvari, ti to danas nemaš, današnja omladina to ne zna. Spomenula si u prvoj rečenici kad smo počeli emisiju da je meni bilo neprijatno, će možda biti shvaćeno van konotacije u kojoj sam ja to tada pričao. To za testosteron. Nisam ja pričao, sad mi ovdje će da, ne znam, mašemo osveživačima prostorije sa mirisom testosterona. Nego sam rekao da današnje generacije imaju 22-25% manje testosterona nego vreme kad smo mi proizvedeni. Jer život bez iskušenja ubija taj testosteron. Jednostavna stvar. Radiš čučin sa velikom težinom, tebi skoči testosteron. Znači, teške stvari kreiraju muževne muškarce. Ili kako ono kaže,
teška vremena kreiraju zajebane tipove, zajebani tipovi kreiraju lakša vremena kreiraju meke tipovi kreiraju teška vremena. Današnji momci jednostavno se rađaju sa, odnosno odrastaju sa manjom sekrecijom testosterona. 25% je četvrtina. Zamisli da nisi 2 metra, nego 160. Mislim, znaš, četvrtina je mnogo. I to se vidi po stisku šake, po odlučnosti da nešto radi. Jer, mislim, nismo pričali nas dvoje, ali mi on rekao da, otprilike slično gledamo, danas je feminizam nametnuo kompeticiju ženama, a u stvari treba dopunjavanje. Tako. Ja kažem, žene nisu ravnopravne i ne treba da budu svi, ima ti ista prava na iste obveze. Tako. Neće skačeš ti u kanalizaciju, sve te prljave poslove rade muškarci, neće ti da asfaltiraš ulicu. Znaš, kad uđe pravilnik, neće kaže muškarac, ženo, šta ćemo, kako ćemo. Žena i deca se vole bezuslovno, a i kučići, ima tri psa. A muškarac se voli uslovno. Ako ti ne doneseš, ne postaviš, mislim, pričam skroz okvirno, ako ne umeš da zaštitiš, neće se podmetneš. Tačno. Kako će ti da budeš uzor deci? I naravno, kučići te vole bezuslovno, i ti njih. Ja spavam u krevetu s tri kučeta, pa crno moram menjam stalno, često sam dlakav. I kažem da nemaju kuraž da priđu, to rade preko telefona. No. Četiri devojke, četiri muškarca, četiri devojke. E sad, dolazimo da žene to uočavaju i kažu, ovaj ne sme da priđe. A postoji čitava grupacija žena koja šeruje kad se neko javi u inbox. Čak ono manje više kretno ćemo, mogli bismo nekad na kafu. Kaže, vidi ga ovaj magarac i šeruje sa imenom i prezimom. On nema dovoljno testosterona da priđe. Kad nekako se namuži, ti mu se, ne ti, nego, znaš, izlije mu se fekalni izvod iz kuće na glavu i onda sad budemo zaustavljeni, a to jednostavno, internet je oduzeo to malo hrabrosti što je ostalo i svi to rešavamo asinovanjem ili šta već. I taj feminizam je savremen muškarac pogrešno protumačio. Ja nisam za to što su nama žene 60-ih uvele. Feminizam je uveden da bismo mi imali pravo na obrazovanje, pravo na glas, da bismo imali pravo na nasledstvo. Milica, ćerka Svetozara Miletića, žena Jaše Tomića, je bila urednica u časopisu Žena. I ona nije tada, to je bila neka prva decenija, 20. veka, nije mogla da se potpiše kao urednica. Marija Trandafil ostavila je svo svoje silno bogatstvo, dobrotvorka je bila velika, ona nije mogla, ona nije imala pravo, njen muž je morao to da nasledi. Znači, to je ona zašto smo se mi borile. A nisam se ja borila da ja budem u rangu s tobom, da ja radim 24 sata, da ja donosim novac kući, da se ja tebi nabacujem, da se ja tebi udvaram, da ja ne znam ni još šta. Zna se šta je muško, šta je žensko, šta je ženska energija. Ja treba da sedim trepćem, ti treba da mi pričaš. Tako je, da mi budemo lepe, a vi snažni. Tačno, a ja pretpostavljam da će na ovom podcastu dole u komentarima biti jako puno muškaraca koji će biti u fazonu, ne, žene su bile srećnije ranije, dok su, ne znam, ni ja bile u podređenom položaju, ovo je sve potpuno pogrešno i tako dalje, u kom pravcu idemo. A možda su ti muškarci donekle i u pravu, ali bi im preporučio da se zapitaju šta su oni uradili kao muškarci na sebi da mogu da se postave na taj način. Znaš, jer ja kontam, ne možeš očekivati od žene da te voli, da te poštuje ako nisi dovoljno muškarac, razumeš? Ako ono, nemam pojma, prosediš pola dana u kladionici, da. A pola dana ti desna ruka u donjoj trenerici sive boje,
znoji se sa ovaj... Siva trenerka. Siva trenđi, razumeš? Što gledamo u nju. Pa kad nešto... It's okay, it's okay. Ona je... Da, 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 jeste. Upravo je Nike, upravo si ti, svi smo u stvari donekle dotakli to da i žene i muškarci treba da rade dosta na sebi. Da dođemo upravo do toje prave muške energije, funkcionalne muške energije, ovo što si ti pričao fenomenalno. I nadam se da će to čuti momci i to neće raditi što si ti sad rekao, sedeti u kladionici. Da si uflekao? To ne, to definitivno ne i da ovo što je Nikea rekla, to znam zato što radim s puno žena i to s različitih mesta žene, iz Zagreba, Novog Sada, Evrope i sve imamo ista zapažanja kad sretnemo se na tim našim takozvanim krugovima, jer smo sve iste, nema tu hijerarhije ku muškoj energiji, nego smo u krugu, da muškarci šalju slike, penisa, nekakve poruke. To da, se kao viralno vodi ljubav, ima žena koje to stalno dobijaju. Ok, neko će reći što baš ona to stalno dobija, koji su to sad zakoni? Nebitno je koji su zakoni, ali eto, voljela bih da se svi mi, pogotovo sad ovako kad smo seli zajedno, da se stvarno i muškarci zapitaju to što je Nikola rekao, a mi žene svakako radimo. I ove neke koje rade, rade na sebi. Tu nema šta, ima predivnih žena. Mi ih zovemo boginje, ne vole, žene isto ne vole kad se kaže za izvornu žensku energiju da je boginja, ali ne znam kako drugačije da opasurimo. To je ono što smo pričali, to je u stvari zapravo... I meni je na početku onako bilo malo bam, prejaka reč. Da, da, svima bude, da. Zapravo to što je Goga htjela da kaže je reč divine na engleskom, znaš. Za koji... jebi ga, ne znam da je prevede. Pa ja, to ti kažem, teško je prevesti reč divine, razumeš? To nije ni religiozno, to nije ni feministički, to nije ni da sad ja hoću da nešto dokazujem, samo da budem. Znaš u kojoj je fazonu Goga? Ona je u fazonu da žene, to je negdje napisala, ja ću skratiti taj citat, da budemo mačke, a ne kučke. Mm-hmm. Razumeš dobro? Ne, da, da reče, mislim, mačke je... Ovog podcasta. A jesi vidio? Nego, stalo, zapravo propušta već u ovom razgovoru i nikad ne kažem to ovako u javnost. Spomenuli se da muškarci imaju idiotski način ovog tog udvaranja. Da. 52 godine imamo onako relativno sam držeći, mogu da... čušnem 300, benčem 200. Ne izgleda baš kada ću za dva dana da umrem. Mnogi muškarci u našim godinama izgledaju kao namještaj od iverice posle treće selitbe u prethodnom stanju prokišnjavalo. Izgleda daš ono. Da, mi smo generacija. Ako se zakašlje, pući će mu rebro. Sad, ovo je realna stvar, imam i dokaze. Meni barem 2-3 puta mesečno se javljaju mlade devojke i šalju mi slike. Pa šta lepo? Pa šta ti se javljaš i šalješ slike? Mislim, kako ti kažem, Monika Belucci, to je lepo, ovo je degute. Znaš, čao, čao, ono, kako ti izgleda ovo? Pa, ok, onda op, ona sa dva tipa. Ono, kao jagnje na ražnju. Mislim, kao aj slikaj mi, šta tebe slikaj mi? Si luda be? I to je problem, žene su postale mene, strašno namekljive. Mene, sam da kažem, da ne bude samo da smo mi zasrali. Rekao, znaš, onda mi šalje neke slike. Ne, nismo izvini, ni mi baš darene. Ne, čekaj mi jedna iz Novog Sada, jebem li ga da li je pravilni je profil. Ovako, ima dosta sofisticirane fotografije, ali se mi je blokirao na Instagramu, pa počeo da mi skače na WhatsApp. Pa je blokiraš na WhatsAppu i skače na ome. Nisam ja ultra mega puritanac, ali meni jednostavno to je, više, to je problem u najavi. Mislim, šta šaljem nekom, znaš ono, šta treba radim da se naserem na svoju reputaciju? Da pošaljem, znaš. I ne razumem potrebu žena da ti pošalju neko ono, znaš, kao da se ne vidi da je ona, kad ja sa dva klika mogu da dođem na porno sajt i da gledam to što bi me eventualno interesovalo, znaš, u količini koja me interesuje, ona šalje pa briše, ala be. I mi smo postali agresivni, strašno. Svi smo na zadatku i na tom slobodnom izboru što si ti na početku spominjao. Svako pravi izbore i ima slobodnu volju, pa nek bira. Hoćete mir, nemir, hoćete frku, trku, da, šta god, sve je okej. Okay. Znaš, ona traži svoj način da se proda, sve je na prodaju. Ona bira mreže.
ovaj tip hoće da muva, da se ženi, ne znam šta hoće, šalje slike, dick pic, mislim, to je sve ovaj... Svačiji izbor, ali, da. Ali mislim da ima nade, bez obzira na sve. Eto, na kraju krajeva ne bi ova emisija ni postojala da to možda nije nekom SMS kao ups, šta ovi rekoše, daj da ja malo razmislim o svom životu. Kako sam uvo ribu? Se kad reči dik pik na loše mesto. Flašu! Znaš šta je još problem? Primetila sam zbog te golotinje koja nam se servira. Znaš, nekada... je bilo dovoljno da žena malo je tako spadne, znaš, bretelica i muškarac se uzbudi. Ti danas ne možeš da se uzbudiš. Muškarac danas stvarno ima problem sa erekcijom, jeste dokazano. Ne, ne. Meni, recimo, sestra rođena radi u apoteci. I kaže, ne možeš da veruješ da mladi od 20-25 godina dolaze po Viagru. Ja razumem da dođe deda od 70, ali kaže, dolaze mladi. Sve više i više. Da, da. Zašto? Zato što on više nema uzbuđenje. Znaš, nekad je bilo je ovako malo zvirna nogica, on se uzbudi malo rame, on se... Danas nema golotinje, gde god se okreneš. Kad sam rekao, nije tako, dve stvari ću da kažem, jedna je kratka, jedna je ono, možda četiri rečenice, kao ono što izbjegavamo da pričamo, sad ću sam da se uvratim. Ja sam radio kao telohranitelj na mnogo čudnih mesta, s jako čudnim ljudima. Meni je radna knjižica bila, eto ću preskočiti. U kojoj firmi? Ja kako reaguje na erekciju odmah, znaš, odmah se da u zaštitu mužija. Ne. Samo hoću da kažem uzročno posljedično. Ne štitim mužike, nego rekla si dovoljno je bilo malo da se pojavi. Da. Tu sam reagovao, na to sam reagovao, a ovo imam, snimio sam i emisiju o tome, tako da ne branim muškarce, samo branim istinu. A recimo, Tuci, najveći striptiz klub, možda i na svetu, gde je golman Pantelić možda degažira loptu, ona leti i padne. I dalje smo u okviru striptease kluba, gde je to na sve strane. I često sam išao tamo, pa sam, ne znam, neke godine, dva mjeseca snimao neki film. Bio sam u striptease klubu i ovako sediš po ceo dan sa golom ženom. Ceo jebeni dan. Snimamo napred, nazad, one pale cigarete, jedu. Ajmo, idemo, kada vraćamo se. Otvorila se vrata, jedna se preslačila, ja sam maknjeno pošao da vidim, a sedim, okružen golim ženom. Da, ovo ti slaži. Ne znam, vidi se onako, jedna šnita od 8 cm. I to je civilka, naš nije od ovih. Neka glumica je, ops, pa se sjetim, Milana, šta ti? To je što sam reagovao, što kažeš, mora da se vidi svašta da bi reagovao. To je druga stvar, jer su muškarci navučeni na pornografiju, količine informacija koje izbombarduju svoj mozak, pomeri lestvicu onog što možda ga uzbudi i slabije reaguje, jer mu je ovo, potrebno mu je sve jača i jača doza kao kod svake adikcije, pa su pornići sve čudniji i čudniji. Tačno, da. Sve, znaš, ono ranije znalo se, frajer ima šofera BMW-a, ovaj Rolls Royce-a, jebe sobaricu i, ne znam, ženu i ženinu drugaricu i to je to. A sad, ono, ulazi kao onim pričama što se rekao oko vatre leteće žene, ubacuju se, ne znam, razne... Da, ide u razne boleštine, ide u razne boleštine. U raznim pravcima i neku to zainteresuje i onda navikneš svoj centralni nervni sistem da to tako izgleda. I onda ti dođeš, ono, prvo mora se boriš. A ovdje dobiješ besplatan dopamin. Znači, ničim se ne trudiš i ti završiš to što ti treba, muško. Onda dođeš, ne smeš da joj priziš. Onda šalješ poruke, pa da slikam, znaš, ne znaš šta da radiš dalje. Pa onda počneš da se muvaš s njom, a ti si glup, ne znaš šta da pričaš. Pa onda dođeš kod nje, a ona gleda lično po nečinju, pa ti zaskoči ti. Čekaj. Podigne one radnu temperature, mislim, drugačije. I da, još jedna stvar. Muškarci gledaju atlete. Jako je teško za mladog momka da ukapira da to nije realan život. To su ovi košarkaši od 2015. Nije to prosek. Jer ti i žena kad gledaju pornić, ne misli to tako treba, nešto ono, da skačeš ono, kao i što skaču preko lestvice. I onda se svima to zakomplikuje, jer mladoj generaciji spoznaje o seksu, nije da ga dožive, pa da ono ne zna, pa da on gleda. Čekaj, upalimo svjetlo, vidimo šta se tu tačno... Mislim, nego odgledaju
pornografske uretke, gde je to ono, mislim, artisti na trapezu, gde je ono 40% nemoguće se uradi, osim postoje tri Amerikanca i dva, recimo, Britanca koji to mogu da radi, i niko više ne može da radi. Ali oni gledaju i postave visoke očekivanja. Aha. Njim je teško da prođe kroz tu kontrolu, treba priča, treba ovo, treba, ima osjećaj da će se izbrukati. I sve mu to stoji ovde. I pritiskam. I taj performans koji ima mu umanji, jer ima, ima i tremu, i želju, a vam ima želju koju možda ekspanduje da se odabere tematski. I ovaj, svaki put je novo. I ta adikcija na pornografiju je problem. I plus, biološki imaju manje testosterone, onda baš onako jedan loš zaplet. I to sam ja rekao juče, nisam spominjao porno industriju, nego sam rekao, treba je Miša da bude koji je sprečen. I nas dvojica koji smo napravljeni u vreme kada se tenkovi nisu pravili od legura, nego od čelika. Kada su uređeni, trajali po 40 godina, kada su mogli da se poprave šasijom, a sad kad kupiš uređaj, on se pokvari posle dve godine i ga baciš u đubre. Eto, to je. Znači, nisam ja ovaj, reagovao na tu reč koju si rekla, nego na istinu. Kako kaže nauka. Nauka je dokazala ovo što sam ja ispričala. Šta je nauka dokazala? Pa ovo što sam ispričala, da previše servirane golotinje dovodi... Naravno. I da previše gledanja pornića... Ma, naravno. Stvara neko očekivanje, to je problem što svi imamo očekivanja, da će i ona u seksu biti porno glumica. I to kod žena stvara jednu određenu tupost čula, gde ona ne može da doživi. Često imamo žene koje počinju da negiraju svoje seksualne potrebe i seksualnu hladnoću. Da. Dakle, ja sam, to nas tu sve vodi, eto, čisto da se... Jer ona ne može da bavi performans. Ne može i taj genitalni seks je ne zadovoljava samo. Pošto taj seks takav liči na porno seks, a nju genitalni seks po prirodi žena je okrenut osjećanjima, nju to ne zadovoljava i ona osjeća kao neadekvatno. Ja ne mogu da doživim ništa i sve je hladnije i hladnije. I onda imamo pretvaranje i svega ovo što znam kroz iskustvo rada ja s ženama. Ja sam proveo pre nekoliko godina, ima Boga mi, jedno 6-7 godina sa jednom mojom bivšom devojkom, nedelju dana na Adi Bojani. Ne. Ma pričao sam im ja to. Popio je. Ne. Na Adi Bojani u onom nudističkom kompleksu, 7 dana. Misliš, tvoj drug neki je proveo, jel? Ne, ja. Ma da, je usporana. Da. Stvarno si uporana. Neću sad da imenujem, znaš ti ko me vodio. I sećat ćemo te u režiji. Neću ti sećati ništa. Ja sam da družim s njim. Šta sam teo da vam pričam? Ne, pa šta je to sad? Tamo, razumeš, ono, svi goli, kupaju se levo, desno. Goli se šetaju po onom kompleksu tamo gde su oni bungalovi. Da se oblačite za večer, ono, do pola, ono. Kravata gore i dole. Ćuti, neću ti detalje pričati tamo, taj restoran je krš, to nisam išao tamo da jedem. Ako sedeš golo dupe na stolicu, to nego što ono... Ne, u restoranu se ljudi naravno obuku. Ako stavu ono da isiš u stvari nisu, čovječe, bio neki kafić na plaži, tamo malo, brate, pa te ono piješ kafu, ono prođe ti zvonce neko, razumeš. Anyhow, šta sam steo s time da kažem? Ja sam u tih 7 dana tamo, ti sad ne možeš... Znaš, kad prolazi sad neka riba ili prolazi čak i tip, ti ne, ono, gledaš, moraš uvijek dole nekako da pogledaš, vučete. Izbaždareni smo biološki. Tačno, biološki, ali uopšte ti sad to ne registruješ na taj način, nego previše ti je svega toga. I, ovaj, odnosno, previše ti je nekako nisam... Previše informacija. Da, nisam, ovaj, tih, tačno se sećam, tih 7 dana... Na mene to nije uticalo kao sad trebalo bi da utiče, ne znam, afirmativno na tvoju seksualnost i na tvoj libido, stimulativno. Ne, nije to bio. I bio sam do duše, tu smo ja i ta moja bivša devojka bili već pred kraj te neke naše veze. Tako možda da, njoj uticalo, zato ti je bivša. Ne, to je sve tako nekako bilo polu bez veze. Kako ja to razumem? Šesti dan, od tih 7 dana, 6. dan smo raskinuli. Eto, jasno i ono, sve. I ono, ajde, šta se više mučimo i dan danas smo super pa prijatelji. Pa videla ona kako to treba i onda izgleda. Sedmi dan nam je bilo super, ono, kao drugari, razumeš, ona i ja. Ja ga cenim da te devojka povela na izlečenje. I onda je promenila u telefonu sa Nikola Gvozden u Nikola Guma. Može biti da je to bio, ne, može biti da je to bio neki pokušaj spašavanja te veze koja je bila međusobno se zovemo Gvozden. Na izdisaju, razumeš, ali
Meni tamo bilo bez veze, razumeš, ne znam, stalo nešto nestajalo struje, pa sa ovima u kuhinji se pokvarilo, pa tu čitav onaj kompleks, razumeš, da prostiš dobio proliv, to, mi smo se izvukli, hvala Bogu. Zanimljiva priča. Slušaš one Poljake, razumeš. Ja sam se isključio, ono, ako si Kenjana čučao, to gotovo, no go. Nije, ali to je, znaš, još uvijek izgleda onako kao što je izgledalo u Lepoti porodka, samo što je propalo. A ti si onaj Crnogorac. Pa ja nemam pojma koji sam ja tu bio. Ne sećaš se. Hvala Bogu, nisam bio Mima Karadžić. A to? Nisam ja bio Mima Karadžić. Ali nisam bio ni onaj da me vidi mila majka. Ja sam tu bio neki neutralan. Nisam ni na kraju, u stvari, ja bi najviše volao da sam u toj priči bio onaj Francuz. Ja se ne sećam filma. Kako se ne sećaš filma Francuz i Francuskinja i Mira Furlan? Ne foliram nego. Znači, jedna interesanta stvar, ja sam, makoliko sam hteo da pobegnem iz tog narativa, pošto sam ja, moji prvi blogovi su bili kao to izbacivač iz Majamija, pa svašta nešto. Međutim, interesantan je jedan fenomen. Ja sam bio, recimo, sigurno 150 puta prisutan ovako, u prostori gde se snima. Znači, čak i na dve odvojene pozicije sa dve odvojene ekipe. I pošto izgleda više volim pare nego to dešavanje, tako tu sam vrlo profesionalan, istu tru grupu ljudi kad vidim na svom laptopu mi je mnogo interesantnije. Da! A bio sam prisutan, bre! Da. Ali, verovatno, dok ne obučeš sivu trenerku, to nije kako treba. Da. Znači, isti porno film koji gledam uživo, vidim ženu, kako se to kažem, preslače, ali u svim fazama, nekad odvezem ja i ništa, ali kad brauzuješ internet kroz dve, tri nedelje, izađe ti baš to, čak vidim i svoju cipelu u kadru, pošto smo, to je neki in the VIP, snima se u diskoteci. Znaš kao nešto, su oni moji, to se svake nedelje, utorkom smo snimali, i ja sam tu bio rezidentni, to gledaš. I onako, čudno je ta, mislim, ne umem da objasnim, ali ta psihologija te grupe je, tih žena i tih ljudi je onako, kako ti kažem. Čekaj, su to swingeri ili porno glumci? Porno. A radio sam isto, Nathan Bliss pravi ove te žurke za ove high-end swingere. To je orijentisano više ka ženama. I ja sam isto tu bio rezident. I isto se ne, došao sam da uzim 300-400 dolara. I budem prisutan, znaš, i ništa. Jednostavno sam izuzet od situacije, jer jednom se, znaš, nešto, ono, onda ulazim u pitanje da li sam ja kvalifikovan da radim svoj posao. A jesam. Tako da nikad imao sam nula bodova, nula grešaka. Čekaj, šta prisutan, nisam razumela, jesi ti učestvovao ili šta? Prisutan. Aha, a šta ti za zaduženje? Svingerska žurka, dolaze ljudi džetovima, voze se oni Bentley od... Dobro, a šta je tvoje zaduženje? Prilikom ulaza da uradim trijažu, mada tu nije problem, iako se desi ovi što se predrogiraju, znaš da neko ne od onog ekstazija, nalevam ih vodom. Eto, to je bilo moje... Ali si požalio da učestuješ, da se pridružiš? A što me to pitaš? Sam pitam, što? Pa, ne moramo svemu da imam stav. Pa ne moraš. Pa ne moram. Rizeš čovjeka bez stavu, kako ne možeš. Moj kolega Rale Martinović, kad si bio kod njega u podcast inkubatoru i kad je ovo bila tema, postavio ti je genijalno pitanje. Morao sam da mu čestitam u jedan ujutro. Znaš šta je pitao Rale? Kaže, kakav je tamo miris, kaže, u toj prostoriji? Razumeš, to mi je onako totalno mi se dopalo, znaš šta njega zanima. I sad, Milan je njemu tu odgovorio nešto tipa, pa miris je, brate, normalan, otkud znam. Mislim, to su ipak elitne žurke, tako da je verovatno... Elitni mirisi. Te elitni mirisi su na elitnim žurkama, no to ajde sada. Ajde, mislim da onako meni lično ne, ali konceptualno pomera se razgovor na glupu stranu. Jeste. Meni lično je. Jeste. I rekli smo da nećemo o tome, zato što si ti... Koliko hoćeš mogu da pričam, ali nije, nisam in the mood baš za YouTube da pričam. Da, i to si već i razglavio tu temu na svom kanalu, tako da koga interesuje može to da nađe na kanalu Milan Strongman. A zapravo to i nije nekako... Možda si tu u stvari
ti na neki način se odmakao od onoga što je esencijalno kod tebe. Ti si, imaš tu aplikaciju koja ti je super uspešna, svašta nešto u životu si radio, a ljudi, ljudi se sad kače možda previše zbog... Jok, zatrpao sam to, to se smanjilo. Izbjegavam, te pričam, mislim, mogu pričam. Ja sam imao nekoliko karijera, sam imao košarkašku karijeru. Svašta nešto sam radio u životu. Imao sam društven kafić, imao sam dva najveća kafića u Nišu. Imao sam tezgu, prodavao sam banane i pomaranđu u prvom licu. Ja! Goga, pošto se ti baviš muškom i ženskom energijom i tvrdiš da zapravo u svakom od nas postoji i muška i ženska energija, da li vidiš žensku energiju u Milanu Strongmanu? Savršeno, da. I u gospođo. Da, da. Kako bi to karakterisala žensku energiju? Pa on čovjek ima se osjećanja, to što osjećanje ženska energija, milosrđa. Od uvek su postojale boginje milosrđa. On je nekoliko rečenica rekao, meni dosta, a to je da muškarac treba da zaštiti žene, decu, pse, to je slabije. To je prirodno muški. To je izvorno muški da on... Kako drugačije? Da, ali kad, ima, to, ima drugačije. Kad uđe lav. Samo kažem ženu, izvini, bit će krvi. Znaš, izvini za tepih. Da, i recimo, ja sam sigurna da u njegovom prisustvu nije morao čak to ni da kaže. Juče sam samo sela, obično taj first impression, mi to zovemo intuicija. Ja sam sigurna da bi on, da je on empata, da on oseti ako ali neko pati. Ali nisam odgovorio na mail iz 2018. Nikej. Ali to je stvarno raritet, konkretno kod Novosađana, sad ne znam kako kod vas. Otvorio je flašu kisele vode koju sam pila, natočio je, pridržao mi je torbu. Ima jednu lepu žensku energiju koja mi se sviđa. Ženska energija, vidim da je kreativan i sad tako ja ne znam da li me vređe ovo za žensku. Ne. I pun si ideja. Ženska energija je mnogo, mnogo više. Poklonit će ti ovu svoju knjigu, Buđenje boginje. Pa ono malo prelistaj, možda uvatiš nešto iz toga. Znate, ja sam... Jedino smo ti ja čitali tvoje knjige. Moje? Kako to delite knjige jednom gostu? Dobro, ti ćeš dobiti, ti si nam u komšiluku, naravno. Imamo samo jednu ovde, Goginu, pa zbog toga on ide čovjek posle ovoga u Niš. Sad će Goga to lepo tebi da potpiše. Umeđu vremena. Uvažena Gogo. Hvala. Ljudi, bilo mi izuzetno prijatno. Hvala vam što ste bili gosti Radin & Dronin podcasta. Subscribeujte, odnosno i nemojte ako vam je teško. Ako vam nije teško, subscribeujte ovaj kanal. Milane, hvala ti što si došao iz Niša. Bilo je potpuno nešto drugačije od onoga kakav smo podcast imali u Beču pre 2,5 godine, sada već. Par dana pre nego što je počela korona smo to snimili u Beču. Bio si... izuzetno zanimljiv i pametan. Tad sam ga impresionirao samo zbog toga što mu popim 40 piva i ništa da mi se ne vidi. Da, neverovatno. Što ja kad putujem tom u Beču, 40 piješ pivo. Da. Nikea, hvala ti puno. Hvala, vidimo se sa Storovićem. Hvala ti puno, vidimo se kad bude ovaj Nestorović u studiju. Hvala što sam zamenila Mišu. Odlično si bila. S vama pričala, bilo mi lepo. Odlično si bila co-host. Mogla bi često da ga menjaš. Da. To može. Ovo je čak... Nikolu da zameniš. Da. Da. Meni je danas... Uzmeš odmah. Ne. Meni je danas... Ja sam obično vrlo opušten kad snimamo. Danas sam možda bio mrvicu i napet čak. I to je verovatno zbog prisustva voljene osobe. Mene? Ja sam predložila da ona dođe sinoć. To je Nikea sinoć. I on je posle, tako? I ti si posle rekao, brate, što ne bude... Ona žena ima što da kaže zašto. Nisam ja, nema veze. Jesi. Jesam, naravno. Jesi, ili tako? Pa jesi i ti. I hvala Bogu da ste to uradili, zato što smo... Dobro ispalo. Ljudi, hvala vam svima što pratite Radin & Dronin kanal. Bili su ovo Milan Strongman, Nikea Vučetić i Goga Balaban. Zapratite ih, naravno, imate dole negde. Aca naš dobri ubacio i njihove Instagram profile. Tako da ako želite da zapratite ove divne ljudi na društvenim mrežama, možete to učiniti, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ko nam je bio prošli sad Rebrača, pa ono, sad se nadamo Rambo Amadeusu za nekoliko dana. I love you, pozdrav za Mugljuga Mišketa i vraćaj nam se ovdje što pre na levo krilo.